Kada sam bila dete, postojali su posebni trenuci u mom odrastanju koji se sećam sa radošću. Bili su to momenti kada smo moje sestre i ja vadile albume sa našim fotografijama iz jednog posebnog dela regala koji smo zvali bife. Znali smo da tamo mama drži albume i onda smo ih uzimali i listale sliku po sliku, oživljavajući mnogobrojne uspomene, od kojih su neke bile lepe, neke tužne, neke humoristične, neke opasne, a neke čak potpuno zaboravljene. Bilo je tu fotografija na kojima smo Nevena i ja imale boginje zajedno. Zajedno smo ih prelažale. I na tim fotografijama sam srećna, iako imam boginje. A srećna sam zato što je bila subota i pošto nisam mogla da idem u crkvu, dobila sam iz dečijeg odeljenja poklon pozdrav, jer su oni mislili na mene, zato što su znali da sam bila žalosna što propuštam dečju subotnu školu. Zatim bilo je fotografija na kojima je Nevena pravila zvezdu u crkvenom dvorištu u Nišu po cijeli dan i odmah zatim su sledile fotografije sa ušivenom glavom, pošto se to istrajno i uporno vežbanje tako završilo. Bilo je tu slika sa tatinih evangelizacija na kojima smo Nevena i ja pevale, a Zorica nam svirala na klaviru. Zatim slika sa rodbinom rasutom po Evropi, a okupljenom kod bake u Hrvatskoj. Onda je tu bilo nekoliko fotografija sa mojim najvećim balonom koji sam uspela da napravim od 5 žvakaćih guma koje sam stavila istovremeno u usta, a danas se naljutim kad Heidi stavi 2. Zatim bilo je fotografija sa porodičnih letovanja na moru, tih 10 nezaboravnih dana u toku godine, tokom kojih smo se uvek pitale kako tati nije vruće da po cijeli dan sedi na plaži i to bez suncobrana, a nama je vrućina već 10 minuta po izlasku iz vode, dok je mama već odavno u kuhinji i kuva ručak. Pregršt uspomena koje smo održali živim kroz ove fotografije, pa makar i samo u našim sećanjima. I upravo tako nešto se dešava kada otvaramo Stari Zavet i čitamo biblijske izveštaje o možda manje poznatim ljudima, običnim ljudima kao što smo vi i ja, čiji životni izbori su uticali na njihovo, ali i na naše vreme. Mi oživljavamo te događaje dok stičemo božansku mudrost učeći se iz iskustava, njihovih iskustava koje su dragocene čak i za nas danas, iako živimo u potpuno drugom i drugačijem vremenskom periodu. I danas ćemo otvarati biblijski album od 85 slika. 85 stihova ove biblijske knjige opisuje jednu porodicu i jednu strankinju koji pokušavaju da prežive u teško vreme kakvo je bilo u Izraelu kada su na vlasti bile sudije. Bilo je to vreme moralnog haosa i nacionalne nestabilnosti koju jako dobro, a istovremeno zastrašujuće, opisuje posljednji stih iz knjige o sudijama, gde kaže: u ovo vreme ne beše cara u Izraelu, svako činjaše šta mu beše drago. Ali ovaj biblijski izveštaj od samo 85 stihova sadrži neočekivane obrte koji zadivljuju našu maštu i umiruju našu dušu zato što se u njima Bog iznova otkriva i prikazuje kao moćni Bog preokreta. I možda već pogađate da se radi o Ruti. Knjiga o Ruti je za ljude koji se pitaju gde je Bog kada tragedija za tragedijom poljulja našu veru. Knjiga o Ruti je za ljude koji se pitaju da li život od integriteta u teškim trenucima uopšte ima smisla. I knjiga o Ruti je za ljude koji ne mogu ni da zamisle da išta dobro može da proizađe iz njihovih običnih svakidašnjih života. Hajde da zajedno otvorimo ovu fantastičnu istinitu biblijsku priču i da vidimo šta nam ona već kaže na samom početku. Prvih 5 stihova knjige o Ruti pokriva period od čak 10 godina i vrlo jednostavnim opisima nam daje strašne i teške činjenice o životu jedne porodice. Čitamo Ruta 1 od 1 do 5. A u ono vreme kad suđahu sudije bi glad u zemlji, jedan čovjek iz Vitlejama Judina otide da živi kao došljak u zemlji Moavskoj sa ženom svojom i sa 2 sina svoja. A ime tom čovjeku beše Elimeleh, a ženi mu ime Noemina. Imena dvojice sinova njegovih Maloni Heleon. I bijahu Efraćani iz Vitlejama Judina. I dođeše u zemlju Moavsku i nastaniše se onde.
Potom umre Elimelek, muž Noeminin, i ona osta sa dva sina svoja. Oni se oženiše Moavkama. Jednoj beše ime Orfa, a drugoj Ruta. I onda stajahu do 10 godina. Potom umreše obojica Maloni Heleon i žena osta bez dva sina svoja i bez muža svojega. Noemina i Elimelek su se preselili u stranu zemlju ne iz hira, već trbuhom za kruhom, kako kaže naš narod, ali doslovno. Njihove nevolje krenule su još u Vitlemu. Zatim je stvar postala još gora, a onda se situacija razvila na još gore. Dakle, prvo se još u njihovoj domovini pojavljuje glad, što je potpuna ironija, zato što na jevrejskom jeziku reč Vitlem znači kuća hleba. Iz kuće hleba ova porodica kreće u potragu za korom hleba, u zemlju u kojoj se osjećaju i jesu stranci, ali se nadaju boljitku. Umesto toga, doživljavaju sahranu broj 1, sahranu broj 2 i sahranu broj 3. Da stvar bude još gora, ako je to uopšte moguće, Noemina umeđu vremenu ne dobija ni unuke. Porodična loza dolazi svom kraju, jer nema ko da je nastavi. A u starozavetno dobo za jednu izraelsku porodicu to je bilo najveće moguće prokletstvo. Ove tri žene, sada udovice, nisu imale nikakav društveni status. Nisu imale nikakve ekonomske mogućnosti za opstanak. One su bile nešto najsličnije današnjim beskućnicima, a kako mi je poznato, drumodom u to vreme nije postojao. Činjenica da je Noemina bila Izraeljka u tuđoj zemlji dodatno je samo pogoršavala situaciju. I zato nije ni čudo da se ona spakovala onog trenutka kada je čula da je Bog pohodio svoj narod i da u kući hleba konačno ima hrane. Ovoga jutra možda će neko od vas pokušavati da sebe zamisli na Noemininom mestu. Drugi možda neće morati ni da zamišljaju, jer su kroz slično već prošli. A treći će možda razmišljati kako Noeminin život nije ništa naspram onoga što trenutno doživljavaju u sopstvenim borbama. Koje god da grupi ovog jutra pripadamo, neminovno nam se nameće i postavlja jedno pitanje. A to je, da li su Noemina i Elimelek učinili nešto loše? Jesu li se oni na neki način okrenuli od Boga, pa im on sada vraća milo za drago? Mi možemo misliti da tragedija u našem životu može značiti samo jedno, a to je da je Bog okrenuo lica od nas. Međutim, realnost može biti sasvim drugačija. To što nam se u životu dešavaju loše stvari ne mora podobavezno da znači da Bog nije sa nama. Jov je savršeni primjer ovoga. I obratno, to što nam se dešavaju dobre, lepe stvari, ne mora podobavezno da znači da Bog jeste sa nama. Mi možemo možda misliti da su Elimelek i Noemina bili pod nekim prokletstvom zato što su iz Izraelja otišli u Moav. I stvarno, Moav je bio nekih stotina kilometara udaljen od Vitlema i nije bio na listi omiljenih destinacija za godišnji odmor Izraeljaca. On je bio paganska zemlja u kojoj su stanovnici obožavali boga Hemosa i decu prinosili na žrtvu. Bog je izrekao jedne od najstrašnijih reči upravo na račun ovog naroda. Izraeljci nije trebalo da imaju nikakve dodirne tačke sa njima. Međutim, da li bi Bog prokleo ovu porodicu zato što se odselila u bezbožnu zemlju? Takav detalj mi nigde ne nalazimo zapisan u prvom poglavlju knjige o Ruti. Šta više, u prvoj Mojsijevoj mi srećemo Josifa koji celu svoju porodicu odvodi u Egipat i oni tamo ne doživljavaju prokletstvo, nego blagoslove. Također, Isusova porodica je pobegla u bezbožni Egipat da bi tamo našla Božju zaštitu i doživjela Božje blagoslove. Tako da Bog koristi ova mesta koje su daleko od vere, morala i etike da bi sačuvao svoj narod i na njih izlio još veće blagoslove. Zatim mogli bismo da pomislimo da je ova porodica prokleta zato što su Noemina i Elimelek dozvolili svojim sinovima da se ožene Moavkama. Međutim, u ovakvoj pretpostavci mi moramo biti jako obazrivi. Božja zabrana mešovitih brakova zasnivala se isključivo na veri. Opasnost brakova sa strancima podrazumevala je otpadništvo od vere, zbog idolopoklonstva tih stranaca, a ne zbog samog braka,
Setimo se da je prva Mojsijeva žena bila Madijanka, a druga Etiopljanka. Da je Josifova žena bila Egipćanka. Mnogo ljudi koji su došli u Egipat nisu uopšte bili Jevreji. Takođe, oni koji su izašli iz Egipta nisu bili Jevreji, mnogi od njih nisu bili Jevreji, samo su zasnovali brak sa Izraeljcem ili Izraeljkom. Tako da se ova zabrana Božja svodi ne samo na brak, već na veru koja, ruku na srce, jeste u većoj opasnosti ukoliko je u pitanju mešoviti brak. Zato što su narodi tog vremena smatrali da što više bogova, više mogućnosti za blagoslov. I upravo to mnogoboštvo, idolopoklonstvo je bio koren otpadništva i zato je Bog tako jasno upozoravao na opasnost mešovitog braka. Ali da li je ova porodica bila prokleta zbog mešovitih brakova Malona i Heleona? Mi ni ovaj detalj ne nalazimo zapisan u prvom poglavlju knjige o Ruti. Na kraju možemo pretpostaviti da je ova porodica prokleta zato što njihove snahe, moavske snahe, nemaju dece. Dakle, prokleti su zbog nekog nevidljivog greha. Tako nešto je bilo rečeno i za Saru, Avramovu ženu. Ali to nije bilo tačno. Isto je bilo rečeno za Jelisavetu, Jovanovu majku, ali također ni to nije bila istina. Iako je bilo uvreženo mišljenje da je svaka neplodna žena bila pod Božjim prokletstvom. Ipak, ni ovakav detalj nalazimo zapisan u prvom poglavlju knjige o Ruti. Znate, mnogo puta se mi u životu pronađemo u nekim neobjašnjivim okolnostima i nevoljama, samo da bismo, koliko gotovo apsurdno zvučalo, našli put do naše bezbedne luke. Dođemo u neizdržive okolnosti koje potraju, da bismo bili spremni za vrata koje Bog priprema da nam otvori. Dođemo u takve nevolje koje ni najveći analitičari ovog sveta ne mogu da objasne kako i zašto smo se tu obreli. Pa tako ni knjiga o Ruti ovo ne pokušava. Ona ne daje razloge zašto ova porodica doživljava ovakve tragedije, već govori o tome da Noeminin život postaje tako strašan i težak, da po povratku u Vitlejem njene prijateljice, njene stare prijateljice ne prepoznaju Noeminu. Znate, Noeminino ime znači ljupkost, prijatnost. Ali Noeminin bol je tako veliki da je gotovo isisao celu ljupkost iz njenog tela i ona zato od sada traži da je svi zovu Mara, što znači gorka. I možemo li uopšte da je krivimo zbog sve ove ogorčenosti koju je obuzela u potpunosti? Znate, jako je teško ne osetiti gorčinu i ozlojeđenost kada se dobrim ljudima, vernim ljudima, život okrene na glavačke. Zašto život krene po zlu? Zašto dođe do razvoda, bolesti, smrti? Mi to ne znamo. Ali znamo da je naš Bog, Bog preokreta. Bog koji uspešno izvodi nemoguću misiju. Bog koji je stručnjak za neverovatno, nezamislivo, neizvodljivo, neostvarivo. Ruta je nema po pitanju uzroka tragedije ove porodice, ali znate li zašto? Zato što Ruta uopšte, knjiga o Ruti, uopšte ne govori o tome. Ona čak ni ne svaljuje krivicu ni na koga. Ona ne kaže da su zbog ovoga što se ovde dešava odgovorni Malon, Heleon, Noemina ili Elimelih. Ne. Ona govori o Noemini i njenom izbavljenju. Izbavljenju koje Bog priprema za nju. Ali naravno ona toga uopšte nije ni svesna u ovom trenutku. I zato savetuje svoje snahe da se vrate u dom svoje majke, aludirajući time na novi brak koji mogu da zasnuju. Jer u jevrejskom kulturalnom kontekstu očev dom je bio označavao zaštitu, a majčin dom traženje novog muža. I na ovakav jedan savet Noemina izgovara nešto što slobodno možemo nazvati ispovedanjem vere. I čitamo poznati stih iz prvog poglavlja 16. stih. Ali Ruta reče, nemoj me nagovarati da te ostavim i od tebe otidem, jer kuda god ti ideš, idem i ja. I gde se god ti nastaniš, nastaniću se i ja. Tvoj je narod moj narod i tvoj je Bog moj Bog. Kakav zavet vernosti, kakvo javno ispovedanje da je Ruta odstupila od paganstva svog naroda. Ovo je možda najsnažnije ispovedanje vere koje nalazimo u Svetom pismu, ali znate šta je zanimljivo povezano sa njim? Da li Ruta očekuje da će se njen život promeniti na bolje kada ode sa Noeminom u Vitlejem?
Inače, ova biblijska priča pobija ono uvreženo mišljenje da snahi i svekrve ne mogu da se slože. Dakle, da li Ruta očekuje srećan rasplet kada krene sa svekrovom u Vitlejem? Ne. Ona očekuje nešto manje više slično. Život ispunjen bolom, tragedijom, smrću. Jer ona kaže Noemini, gde ti umreš, umreću i ja. Ruta je rešena da sledi Gospoda Boga bez obzira na dešavanje u svom životu. Ako ova njena odluka znači novu tragediju, ona ostaje verna. Ako ova tragedija, ako ova odluka znači smrt, ona ostaje verna. Ako život na ovoj zemlji nikada ne postane bolji i lakši, Ruta će ostati verna. Ne znam ko od nas se može pohvaliti ovakvom verom. Jer je ovakva vera retka kao biser, zato što je ona Boži dar. Ona nije prirodna čoveku. Ruta Moavka ju je imala, a Noemina Izraeljka nije. Kakva ironija. I prvo poglavlje ove knjige završava jednom interesantnom rečju, a to je reč početak. Noemina veruje da njen život završen, ali zapravo odlaskom u Vitlejem kreće jedan novi početak. Međutim, ni Ruta ni Noemina to ne vide, niti to osjećaju, čak ni po odlasku u ovo mestašce. Zašto? Pa Vitlejem je bilo malo selo od oko 200 stanovnika, što znači da su se svi međusobno poznavali, a mnogi su bili čak i rodbinski povezani. Zasigurno su svi znali Noeminu. Zasigurno su svi poznavali njenu situaciju i 100% se u selu pričalo o tome. Da li ste se onda nekada zapitali kako je moguće da niko iz sela nije došao da pomogne ovim dvema ženama? Njihov život se od teškog pretvorio u još teži, a one su potpuno same. Prilično depresivno. Noemina je sigurno mislila da će odlaskom u domovinu se upaliti neko svetlo na kraju tunela. Ali to se ne dešava. Dve udovice nemaju ni za hranu, a kamoli nešto više. Zato Ruta kreće da nađe nešto što će moći toga dana da iskoriste za obrok. S obzirom da je počela ječmena žetva, Ruta kreće prema poljima da napapirče nešto zrna za Noeminu i za sebe. U najboljem slučaju može da očekuje da će se vratiti kući sa dve šake žita. To će biti dovoljno za jedan obrok za njih dve toga dana. I meni je ovo neverovatno. Ruta je spremna da radi od izlaska do zalaska sunca da bi za sebe skupila jednu šaku ječma. Gde je Bog u svemu ovome? Pa zar ovo nije žena koja je dala najsnažnije svedočanstvo poverenja u njega koje nalazimo u celom svetom pismu i u Starom zavetu? Očekivali bismo da će ovakva vera Rutu da sačuva od većine deprimirajućih okolnosti. Očekivali bismo da će Bog biti zadivljen njenom verom i da će joj se revanširati. Ali to se ne dešava. Ruta je na ivici gladi, ljudi u selu za to ne mare, a čini se da ne mari ni Bog. Koliko još njen život može postati teži? I možda pravo pitanje ovde nije gde je Bog u svemu ovome, nego šta Bog čeka? Na ovom novom početku, početku ječmene žetve, Ruta se našla u pravo vreme na pravom mestu, na vozovom polju. Da li je ovo bila slučajnost? Sreća? Zvezde koje su se dobro poklopile prethodno veče? I da li to onda znači da kada se nađemo u pogrešnom mestu, na pogrešnom mestu u pogrešno vreme, to znači zlu sreću, sudbinu, maler? Kada prolazimo kroz dobre stvari u životu, mi kažemo da je Gospodnja ruka sigurno bila nad nama. Ali to onda implicira da kada prolazimo kroz loše stvari u životu, ruka Gospodnja nije nad nama. Ali moramo biti obazrivi kada ovako razmišljamo. Naravno da mi znamo da ovaj rasplet nije slučajnost. Jer znate kako su funkcionisale stvari u Izraelju? Nekoliko porodica sačinjavalo je pleme, a 12 plemena sačinjavalo je izraelsku naciju. Prilikom osvajanja Palestine, svaka porodica dobila je nekoliko komada zemlje koja nije mogla da se proda, već je njeno vlasništvo se prebacivalo sa jednog člana porodice na drugi. I vrlo retko je jedna porodica imala sva svoja polja jedno pored drugog, nego su bila rasuta. A Izraelci nisu koristili ograde da bi se označili gde jedno polje počinje, a gde se završava, već kamenje. Tako da osobi koja nije bila sa tog područja nije bilo poznato gde jedno polje počinje, a drugo se završava.
Žito je bilo posejano na ogromnom prostoru i zato bi nekome sa strane izgledalo kao da je to jedno veliko polje, a zapravo je niz različitih polja sa različitim vlasnicima. I to što je ruta bila baš na Vozovom polju u tom toga dana, ne može da bude slučajnost jer ona nema šanse da je znala šta je tu šta i šta je čije. Ali Ruta je potpuno nesvesna činjenice da se našla na pravom mestu u pravo vreme. Ona je potpuno nesvesna Božjeg vođstva koje je zaustavilo tu baš na tom polju. I mi se sada pitamo od kada kreće Božje vođstvo u njenom životu? Od ovog trenutka kada je ona na Vozovom polju ili kada je došla na ideju da pabirči ječam ili kada je krenula put Vitlejema ili možda kada je odlučila da ostane sa svojom svekrvom ili još kada se udala za njenog sina? Da li ju je Bog provodio samo kroz dobra vremena ili nas Bog ipak vodi i u teške trenutke? I ako je to drugo tačno, zašto bi nas onda Bog ostavio u tim teškim trenucima? Sva ova pitanja nam se neminovno javljaju dok prolazimo kroz ovaj biblijski album. Dakle, Ruta dolazi da napabirči nešto ječma za Noeminu i za sebe, što dopušta i čak nalaže izraelski zakon kada su u pitanju siroti, došljaci i udovice. Današnji kombajni su vrlo efikasni kada je žetva u pitanju i pokupi se gotovo 100% roda. Međutim, u ono vreme, u stara vremena se žetva radila ručno, ali i tada je dobar radnik retko šta ostavljao za sobom. I baš zato Biblija, izraelski zakon kaže da je radnik imao pravo samo jednom da prođe kroz polje, da bi sve ono preostalo bilo za sirote koji će doći da pabirče. I u nekom trenutku pojavljuje se na scenu vlasnik polja. Već znamo da se zove Voz, što je vrlo neobično ime ne samo u našem jeziku, već i u jevrejskom. Zato što je do dana današnjeg ostala nepoznanica šta ovo ime znači. A vi znate da je u starozavetno vreme značenje imena bila izuzetno važna stvar. Voz je očigledno bio dobrostojeći Izrailjac, ali on zapravo bio običan, svakidašnji čovek. U njemu nema ničega što vi i ja ne bismo mogli da budemo. Svako od nas može da zauzme Vozovo mesto u ovoj priči, jer svako od nas nalik na Voza može da učini više od onoga što se od nas traži i da na taj način postane deo Božjeg zadivljujućeg plana. I zato je Voz gotovo bezimeni čovek. Voz ne postavlja pitanje ko je ova žena, već čija je. Čija je ona sluškinja? Ko je njen gospodar? Da li ona ima prava da se tu nađe? Zašto se njen gospodar nije za nju pobrinuo? On je naravno čuo za Rutu i za njenu odanost Noemini, bio je zadivljen kako se jedna Moavka ophodi prema jednoj Izraeljki, ali sada u razgovoru sa svojim mladim slugom on saznaje da je Ruta jedna od najvrednijih radnika na njegovom polju, a čak uopšte nije ni plaćena. Ona ne uzima pauzu kao unemljeni žetoci, ona nije išla da jede kao ostali radnici, ona radi vrednije od onih koji dobijaju dnevnicu. Kaže ovaj njegov mladi sluga, samo je malo bila kod kuće. Voz joj se obraća rečju kćeri, baš kako je zove i Noemina, što nam pokazuje da je on po godinama bliži Noemini nego li Ruti. I znamo šta joj kaže. Slobodno budi na mojim poljima i nadalje. Jedi kada budeš gladna, pi kada budeš žedna. I mi se pitamo da li on to radi zato što je Ruta njemu privlačna. Ali biblijski tekst ne daje nikakve nagoveštaje u ovom poglavlju o tome. I zato možemo da zaključimo da je Voz ovako dobar prema Ruti iz najmanje tri razloga. Prvo, zbog njenog impresivnog karaktera, zatim zbog njene dobrote prema Noemini i zbog njenog očiglednog poverenja u Boga. Jer on se i poziva na Boga i kaže on je taj koji sve ovo čini, a ja sam samo posrednik i kanal kroz koji će konačno poteći blagoslovi za ove dve udovice. I Voz daje Ruti mnogo više slobode nego što se očekuje. Ruta sada više nije stranac, ona je jedna od njih i to sa dodatnim privilegijama. Do sada su svi mogli da je gurkaju tamo, vamo, pa čak i da je oteraju. Sada to nikome ne pada na pamet. Šta više, Vozovi radnici imaju još jednu novu obavezu, a to je da služe Ruti i da joj potajno pomažu da joj bude bolje. Ruta više nije ispod njih, nije čak ni jednaka njima. Ona je iznad njih. I novo pitanje koje nam se nameće u ovom trenutku jeste zašto Voz jednostavno nije zaposlio Rutu? To
On je znao situaciju ove dve žene. Znao je da im je potrebna pomoć i mogao je da im je pruži. Zašto jednostavno nije zaposlio Rutu, jer će to značiti da će i Noemina i ona biti obezbeđene? Pa vidite, ono što se nama vrlo često čini kao savršeno rešenje, daleko je ispod onoga što Bog ima na umu za nas. A mi to ne shvatamo i onda se frustriramo koliko je Božji tajming spor i pokušavamo da pomognemo Bogu, kao što je to činila Sara sa Agarom. Dozvoljavajući Ruti da pabirči, voz joj je dao mnogo više nego što bi ikada mogao da je učinio humano delo i zaposlio Rutu. Zato što je dnevnica jednog unajmljenog žeteoca toga doba bila jednaka količini od oko 450 grama žita. A Ruta je, nakon jednog dana pabirčenja, otišla kući prema biblijskom izveštaju sa efom ječma, što je otprilike 13 kilograma. 450 grama, 13 kilograma. Noemina je bila zaprepašćena. Sećate se da je Ruta u najboljem slučaju trebalo da se vrati sa dve šake žita. Ona se vraća sa čitavim džakom. E, zato voz ne zapošljava Rutu. On može ovako da bude velikodušniji. Šta više, voz želi da Ruta nastavi da pabirči na njegovim poljima i za vreme pšenične žetve. A i ječmena i pšenična žetva su obe trajale po mesec dana. Što znači da bi za 6 radnih dana, tokom 8 sedmica, Ruta odnela kući 675 kilograma žita. Da je bila unajmljeni radnik, odnela bi 22 kilograma. Ne samo da će ove dve udovice imati dovoljno hrane za čitavu godinu, već će moći da otvore magacin i da prodaju višak. Život se menja. Do juče su bile na ivici gladi, a sada će moći da otvore mali porodični biznis. Ko je mogao i da pomisli da će rasplet biti ovakav? Ali tako je to kada Bog preokreta kreira životni scenario. Zapazimo da Ruta uopšte nije svesna slučajnosti da se našla na vozovom polju, niti je svesna da džak žita koje nosi kući posle prvog dana pabirčenja ozbiljno prevazilazi okvire očekivanih proporcija. Često smo i mi nalik Ruti. Bog nas velikodušno blagoslovi, a mi propustimo da to i prepoznamo. Knjiga o Ruti nam objašnjava toliko toga kako Bog funkcioniše u našem životu, da jedna od lekcija koju učimo je i ona koju je Hristo zapečatio u Novom Zavetu i kada je rekao: poslednji će biti prvi. Ruta je u ovoj stranoj zemlji kao Moavka. Ona je došljak anonimus. Ona nema ništa na osnovu čega može da se ponada da će njena budućnost biti bolja i svetlija. Ona je mlada udovica koja je izgubila sve. A sada kao udovica ne može da ima ni dece. Pritom je Moavka pripadnica neprijateljskog naroda za Izrael. Ipak ona je u ovoj knjizi heroj. Voz možda jeste osvetnik ili zaštitnik, kako to kažu, ga nazivaju drugi prevodi, ali je Ruta heroina. Kako to? Zar ona nije poslednja osoba za koju bismo pomislili da je heroj? Kako je ona heroj? Time što je poslednja, time što podređuje svoje želje, interese, ostavlja ih po strani, a time što nema ništa. Zar heroj nije neko ko može da čini sve drugo što drugi ne mogu? Zar heroj nije neko ko izdaje naređenja? Zar heroj nije neko najmoćniji? Pa možda u našim idejama, ali ne i u Božjim. U Božjem planu, kod Boga preokreta, prvi postaju poslednji, a poslednji prvi. Oni koji traže moć, bit će poniženi, a oni koji ostavljaju sobstvene interese po strani, oni će dobiti čast. I upravo to se i dogodilo sa Rutom u trećem poglavlju, koje se odigralo u vreme vijanja ili vršitbe ječma. Vršitba ječma se odvijala tako što se žito izručilo na tvrdu površinu i zatim se drvenom podlogom sa oštrim kamenjem prelazilo po njemu da bi se zrno odvojilo od opne. Potom se cijela mešavina bacala u vis za vrijeme blagog povetarca i onda bi lagane ljuske odletele, a žito bi palo na zemlju. Ukoliko bi povetarac bio prejak, sve bi odletelo. Ukoliko bi bio preslab, zrno i opne se ne bi odvojile. Noemina je znala da će voz te noći biti na polju da vrši ječam, zato što je vetar bio idealan za to. I ona tada predlaže Noemini, Ruti, da ide kod voza.
te noći. I mi se sada pitamo, čemu ova neobična strategija? Mislim, ako je Noemina želala da ruta i voz imaju neku uspešnu vezu, zašto nije predložila jedan iskren razgovor, a ne ovako rizičan ponoćni manevar? Želelo bih da istaknemo ovde da uprkos nagoveštajima romantične prirode koji se ovde možda pojavljuju, često su ovo poglavlje učitavani detalji koje srećemo pre u hollywoodskim filmovima nego u drevnoj izraelskoj kulturi. To što je Noemina savjetovala Rutu da obuče svoju najbolju odeću, najverovatnije značilo da je ona bila obučena od glave do pete i da je se samo lice videlo, što znači da uopšte nije bila ni zavodnički, ni oskudno odevena. Zatim, površnim čitanjem možemo steći utisak da je Ruta čekala da se voz opije i da ona iskoristi trenutak. Ali biblijski tekst kaže da je voz zaspao od umora, a ne od pića. I onda se još pitamo kakav je to čudan Noeminin predlog da Ruta podigne pokrivač sa vozovih nogu. Ali zapravo je to imalo praktičnu svrhu, a to je da Ruta probudi voza. Jer je noću vitlemski vazduh bio hladan i voz bi se sigurno u nekom trenutku probudio da se ponovo pokrije. Tako da ponovo nema neprilične konotacije, ali bez obzira na sve to mi moramo da priznamo da je cijela ova situacija poprilično riskantna i da su u opasnosti i Rutina i vozova reputacija. Ali ona u petom stihu kaže, nema veze. Noemina, šta god kažeš, učinit ću. I površnim čitanjem može se steći utisak da Ruta želi da se uda za voza da bi bila srećna. Ali zapravo, ako obratimo pažnju, ova ideja dolazi od Noemine, a ne od Rute. Ruta sve ovo čini zbog Noemine. Ona zna da ako se uda za voza, voz će imati obavezu da se pobrine i za Noeminu. I ponovo, ako površno prelistamo ovaj biblijski album, može da nam promakne slika na kojoj Ruta pokazuje takvu plemenitost i dobrotu prema Noemini, da je zaista s pravom možemo nazvati pravcatim herojem. U trećem poglavlju, četvrtom stihu, Noemina savjetuje Rutu, a on, voz, će ti kazati šta da radiš. Dakle, Noemina želi da Ruta i voz budu u braku, ali ona kaže, sačekaj da to voz predloži. Međutim, da li Ruta sledi te smernice? U devetom stihu mi vidimo da Ruta kaže vozu, raširi krilo svoje na sluškinju svoju. I ovo je jevrijski idiom za brak i ništa više. Dakle, Ruta je ta koja vozu nudi brak. I mi ponovo ovde ne treba da učitavamo holivudske konotacije, jer savremeni prevod jako lepo opisuje ovaj moment i kaže raširi skut svoga ogrtača nadamnom. Pokri me. Kada neko pokriva ženu, to pokazuje čistotu odnosa. Ruta predlaže vozu brak, ali se istovremeno poziva i na činjenicu da je voz njen osvetnik, zaštitnik, rođak staratelj. Što znači da Noemina neće dobiti samo krov nad glavom, već i dugo željenog naslednika. Jer je osvetnik imao obavezu da svom počinulom rođaku nastavi lozu. Bog preokreta je ponovo na delu i on sada koristi Rutu, koja podređuje svoju sreću i stavlja odanost porodici ispred svega. Kako mi to znamo? Pa Ruta je Moavka. Potencijalni naslednik neće nastaviti njeno ime i lozu, već Noemininu. I upravo zato što voz prepoznaje ovu plemenitost u Ruti, on nije uvređen, već je počastvovan. I on kaže, ti si spremna da rodiš Noemini sina, ti si spremna da se udaš zarad porodične odanosti, a mogla bi da ideš i da tražiš bilo koga da se udaš, jer ti si slobodna da se udaš za bilo koga. Možda da ideš da tražiš mladog čoveka. Ali Ruta stavlja odanost porodici na prvo mesto. Drugim rečima, ona stavlja Noeminu ispred sebe. To je naša heroina. I Ruta ne postupa ovako iz pohlepe ili iz strasti. Ona se žrtvuje stavljajući svoje želje po strani i sopstvenu sreću smatra sekundarnom po važnosti. Za nju je ova situacija životno važna zbog Noemine. Kakav nesebični čin ove žene koja je plemenita do srži. I vrlo je zanimljivo da je cijelo mesto procenilo njen karakter kao upravo takav. Voz kaže, cijelo mesto zna da si poštena žena.
I to je ogromna čast za jednu Moavku, jer takva njena reputacija pobija bilo kakav potencijalni argument protiv njenog braka sa Izraeljcem kao što je Voz. U mračnim trenucima svog života, kada je Noemina svoje ime promenila iz Gorka, iz Ljupka u Prijatna, u Gorka, Bog je zapravo već počeo da odgovara na njen molitveni plač. I to u liku Rute. Ali ona toga nije bila svesna. Uslišenje njene molitve već je bilo na putu i pre nego što je ona zavapila. Obedovalo je svakoga dana sa njom. Bilo je ispred očiju, ali ona toga nije bila svesna. Koliko puta se i nama desilo tako nešto? Molimo se Bogu, molimo se, molimo se, molimo se. Čekamo neki odgovor, kada će Bog reagovati, kada će nas Bog uslišiti. Čekamo bilo šta na kraju krajeva. I ništa. Kakva frustracija. A zapravo nismo ni svesni da je Bog Peokreta već poslao svoje izbavljenje, ali prema svom tajmingu. Naša heroina se brinula za Noeminu u svakom trenutku ove biblijske priče. Ona je bila spremna da sa Vozom rodi dete za Noeminu, koje će biti Noeminino, dete koje će odgajati Noemina, nad kojim će imati potpuno zakonsko pravo. Naša heroina je bila spremna da se odrekne prvorođenog deteta, da bi njena prijateljica i svekrva konačno dobila očekivanog naslednika. Ruta u suštini nudi da svojim sinom zameni dva počinula Noeminina sina. Ruta žrtvuje svog sina zarad izbavljenja drugih. Da li vam to zvuči poznato? Kakvo je blisko prijateljstvo vladalo između ove dve žene kada je Ruta bila spremna da se odrekne prvorođenog deteta koje nije uspela da dobije u toku desetogodišnjeg braka? Ovo je ogroman izazov za svaku majku ovde. Iako je Ruta heroj u ovom biblijskom izveštaju, iako se knjiga zove po njoj, ovde se zapravo ne radi o Ruti. Voz, iako je velikodušan čovjek koji pomaže ovim dvema ženama, ova knjiga ne govori ni o njemu. Ova knjiga je o Noemini i kako Bog preokreta, menja iz korena život jedne žene koja je bila u potpunom beznađu. Mnogi komentatori ove i čitaoci ove knjige smatraju da se ovde radi o ljubavi između dvoje ljudi. Međutim, ovih 85 stihova, reč ljubav se nijedan put ne koristi. Postoji samo u jevrejskom jeziku postoji samo neka aluzija na njihovu romansu, međutim, čitaoci treba da popune praznine, ali bez obzira što ne postoji reč ljubav, ova knjiga itekako govori o ljubavi. Samo što to nije romantična ljubav. To je ona radikalna ljubav o kojoj smo jutro slušali u duhovnoj poruci. To je požrtvovna ljubav. Ljubav koju Novi Zavet naziva agape ljubavlju. Ljubav koja se žrtvuje za druge. Ljubav koju je Bog pokazao prema nama i koju su Voz i Ruta pokazali prema Noemini. Jer zbog svega onoga što oni čine, ni Voz ni Ruta neće biti na dobitku. Naprotiv, oni će biti na gubitku. Ruta će izgubiti sina, Voz će izgubiti veliki deo svojih financija. Ali tako funkcioniše Božje carstvo. Oni koji su spremni da se žrtvuju, da se odriču, da budu poslednji u dugačkom redu, njih Bog preokreta, stavlja i dovodi na prvo mesto. A ako ovaj izveštaj ne govori o romantičnoj, već o agape ljubavi, mi se onda pitamo zašto je Voz tako dobar prema Ruti? Zato što je ona prelepa? Biblijski izveštaj nigde ne komentariše njen fizički izgled. Vrlo moguće zato što je ona jedna sasvim prosečna mlada žena. U 4. poglavlju 21. stihu mi vidimo da Biblija kaže a Salmon rodi Voza. I mi se pitamo ko je ovaj Salmon i kim je on oženjen. Ako odemo u Matejev rodoslav, vidjet ćemo da u Mateju kaže da je Salmon rodio Voza sa Ravom. Sigurno sam da se svako od nas dobro seća biblijskog izveštaja o jerihonskim zidovima i o izraelskim uhodima koji su svoje utočište pronašli kod Rave prostitutke. Ova Rava se kasnije udala za Salmona i rodila sina Voza. I sada nam je vratno mnogo jasnije zašto je Voz ovako dobar prema Ruti. Pa Ruta je kao i njegova majka
strankinja. Ruta je ostavila svoj narod i udala se za čoveka koji veruje u Gospoda Boga. Ruta je, kao i Rava, preuzela veliki rizik da bi spasila druge. I Ruta je, nalik na Ravu, nekada bila veliki neprijatelj Izraelja, a onda postala odani prijatelj. Voz vidi, gleda Rutu i vidi svoju majku. I on ne može da čini ništa drugo nego milost, zato što najbolje od svih ljudi zna kako to izgleda biti sin autsajdera, sin žene koja je izgubila sve, sin nekadašnjeg neprijatelja. Voz čini milost prema Ruti i čini sve ono što je njegova majka Rava činila tokom njegovog odrastanja. Mi nemamo vremena da čitamo celo četvrto poglavlje, ali znamo kako se ovaj biblijski izveštaj završava. Najbliži osvetnik, Noeminin, ne može da preuzme svoju dužnost zato što je već oženjen i zato on prepušta vozu Elimelehovo polje, Noeminu i sve što ide uz to, a to je brak sa Rutom i dete. I u 13. poglavlju mi čitamo da je Ruta rodila sina Ovida i nakon toga u ovom biblijskom albumu nema više ni jedne slike voza i nje. Ali to je i očekivano, zato što ovaj biblijski izveštaj ne govori o njima. On govori o Noemini i Bogu preokreta koji je potpuno promenio njen život. Zato u 17. stihu Noeminine susjetkinje kažu: rodi se sin Noemini. On je legalno njen. I ona ima potpuno zakonsko pravo na njim. Ono što Ruta čini za Noeminu zaista je izazov za svakog roditelja. Jer ovo nije samo dar deteta, ovo je dar života. I zato Noeminine prijateljice kažu da je Ruta Noemini bolja od 7 sinova. Jer je pokazala tu agape ljubav koja je spremna da se žrtvuje i zbog koje se ona svog sina i odrekla. Žene u selu s pravom vide Rutu kao heroja. I pogledamo šta na kraju šta Noemina, odnosno Mara, kaže kada se iz Moava vratila u Vitlejem. U prvom poglavlju, 21. stihu, kaže: obilna sam otišla, a praznu me vrati Gospod. Obilna sam otišla u Moav, praznu me Bog vratio u Vitlejem. Sada, na kraju ovog biblijskog izveštaja, Noemina više nije prazna. Ona je sada blagoslovena preko svake mere. Na njenom krilu nalazi se sin kojeg joj je svemogući Bog preokreta podario preko njene snahe Moavke, koja je volala tom agape ljubavlju, da je zbog toga bila spremna da se odrekne zarad svoje svekrve. Dragi moji, možda vam je život i ova godina do sada, možda su vam servirali 3 sahrane i glad. Možda ste i vi od prijatne i ljubke osobe postali gorki, mračni i prazni. Možda vam se u posljednjih nekoliko godina su vam se izdešavale stvari, odnosno čitav niz stvari koje biste najradije želeli da zaboravite, kao da se nikada nisu ni dogodile. Meni jesu, ali kao što je to bio slučaj sa Rutom i Noeminom, mi smo i dalje ovde. Bog nije završio sa nama. Zašto prolazimo kroz nevolje i probleme u životu, mi ne znamo. Ali znamo da je naš Bog, Bog preokreta, Bog koji uspešno izvodi nemoguću misiju, Bog koji je stručnjak za neizvodljivo, nezamislivo, nemoguće i neverovatno. I On koji je iz korena promenio 2 beznadežna života, želi da isto učini za nas i danas nam je na raspolaganju. Zato hajde da se i mi stavimo njemu na raspolaganje i da pokažemo našim bližnjima tu agape ljubav koja se žrtvuje, jer ćemo na taj način postati deo Božeg zadivljujućeg plana u kojima ljudi iz bede sa dna dolaze do vrha zahvaljujući svemoćnom Bogu preokreta. I zato svi na kraju možemo reći zajedno sa Noemininim prijateljicama da je blagosloven Gospod koji te nije ostavio danas. Amen.